Dobar dan, moje ime je Bojan i ja predstavljam H2E dekarbonizaciju. Kao što svi već verovatno znate, od 5. jula nam kreće novi tehnički pregled sa novim pravilima i naravno merenjem izduvnih gasova. Sve vas verovatno već zanima šta je neophodno da bi vaše vozilo prošlo taj novi tehnički pregled i kakvi će biti uslovi za prolazak tog tehničkog pregleda kad su u pitanju izduvni gasovi, pošto je to novina. Za vas smo spremili 3 vozila, jednog benzinca, jednog dizela koji fabrički nema DPF i jednog dizela koji fabrički ima DPF. Odradit ćemo njima merenja inicijalna, vidjet ćemo da li po tim merenjima oni sada prolaze tehnički pregled, odradit ćemo dekarbonizaciju pa ćemo vidjeti koji su rezultati tog merenja posle dekarbonizacije i da li posle dekarbonizacije oni prolaze tehnički pregled. Ono što smo želeli da napomenemo jeste da u momentu snimanja ovog videa važila su pravila koje se spominju u ovom videu. Ja moram da napomenem da naša država je međuvremenu 3 ili više 4 puta promenila svoju odluku šta će biti, pa pravila koje važe jesu veoma slično ovima, i dalje će se meriti izduvni gasovi, i dalje će vozila padati zbog svoje divnosti, ali se više to neće određivati na osnovu datuma prve registracije ili tog famoznog marta 2014. već se određivati na osnovu starosti vozila i takođe vozila kojima je uklonjen DPF ili uklonjen katalizator, ukoliko su još uvek ekološki čisti, će prolaziti tehnički pregled. Naredne 2 godine će biti ovako, a onda će se najverovatnije prebaciti na ovaj sadašnji sistem merenja ili šta u međuvremenu još oni smisle. U redu, sad smo izmerili izduvne gasove na ovom autu. Sad ja imam jedno pitanje. Čuo sam da je 2014. godina ta neka ključna, u zavisnosti kad je auto uvezen, samim tim i merenje izduvnih gasova su drugačija. Ovaj auto da je uvezen pre 2014. godine, da li on prolazi tehnički pregled sa ovim njegovim izmerenim gasovima trenutno? Što se tiče emisije izduvnih gasova, znači ovo vozilo konkretno prolazi tehnički pregled i pri merenju izduvnih gasova na leru, a i na 2000 obrtaja. Ali da je registrovano posle 1. marta 2014. vrednost na 2000 obrtaja mu je 0,23, a vrednost može da bude manje ili jednako 0,20, što znači da ovo vozilo ne bi prošlo tehnički pregled. Znači, po novom zakonu, da je registrovano pre 1. marta 2014. ovo vozilo prolazi, tako je. A da je posle 1. marta 2014. ovo vozilo ne prolazi tehnički pregled sa ovim gasovima. Tako je. Znači, ovo vozilo je u suštini granično zdravo, granično nezdravo. Evo ovako, završili smo sada pregled ovog auta koji je na pregledu pao. Odradili smo dekarbonizaciju da očistimo taj motor iznutra i sada smo izašli da ga provozamo. Zašto ga provozamo? Da li ti kao majstor možeš da kažeš zašto ga trenutno vozamo? Da, dekarbonizacijom je urađeno čišćenje motora gde se naslage koje su se stvarale u motoru čiste, a potrebno da te naslage izbacimo kroz izduvni sistem van automobila, motora i uopšte celog sistema. Za to nam je potrebno da se automobil provoza sa malo višim brojem obrtaja, znači negde oko 3000 obrtaja, naravno uz poštovanje brzine nije potrebno da ga vozimo jako brzo, ali da broj obrtaja bude vožnjom negde oko 3000 obrtaja i vožnja traje oko 10 minuta.
time ćemo naslage koje su uspele da se očiste dekarbonizacijom izbaciti iz sistema i dobit ćemo mirni rad motora, čistije izduvne gasove, što ćemo u suštini i iskontrolisati nakon ponovnog merenja. Hyundai je sada prvo izmeren, pa dekarbonizovan, pa opet izmeren. Šta vi kažete, kakva su merenja? Pa merenja pokazuju da vozilo ima ispravne izduvne gasove, odnosno da se emisija izduvnih gasova smanjila za nekih, da kažemo, 50%. Jer pre dekarbonizacije vrednost ugljen monoksida je bila 0,23, posle dekarbonizacije vrednost je bila 0,12. Pri merenju na 2000 obrtaja. A pri merenju na leru, pre dekarbonizacije vrednost bila 0,19, a posle dekarbonizacije 0,10, što znači da vozilo i po jednom i po drugom kriterijumu ispunjava vrednosti emisije izduvnih gasova i vozilo je tehnički ispravno. A pri prvom merenju vozilo nije bilo tehnički ispravno, tako? Vozilo je bilo tehnički neispravno, po pravilniku koje će početi da se primenjuje od 5. juna. Gotova je i dekarbonizacija Renaulta ili ti 1.5 DCI motora. Sada smo izašli da se provozamo takođe malo žustrije ili ti malo u obrtajima, poštujemo ograničenja, tako da smo uvek jednu brzinu na menjaču niže. A sada će kolega ili profesionalni majstor da objasni šta je s ovim vozilom. Vozilo beše ima nekih problema i sa diznama, ali tako nešto? Da, na ovom vozilu smo primetili da se jedna dizna čuje, što utiče naravno i na dimnost izduvnih gasova. U pitanju je dizel motor kod Renaulta 1.5 DCI. Na dijagnostičkom pregledu nije utvrđena neka greška velika, s obzirom da smo zvukom ustanovili da se čuje dizna. Pokušali smo da dekarbonizacijom uradimo čišćenje i ovog motora kako bi prikazali koliko će se smanjiti dimnost na samom na ponovnom merenju. Takođe, kao što je i kod benzinskog motora bilo potrebno, tako i ovde potrebno uraditi vožnju nakon čišćenja da bi se izbacila naslage. Kod dizel motora je to mnogo bitnije i kod dizel motora se te naslage mnogo češće javljaju, tako da je ova vožnja izuzetno važna da se obavi nakon čišćenja. Da li ćemo uspjeti u potpunosti da eliminišemo crni dim, vidjet ćemo nakon merenja, a bojimo se malo da će biti problem zbog te jedne dizne koja se čuje. No, vidjet ćemo rezultat nakon vožnje i ponovnog testiranja.
I eto, Renault je takođe dekarbonizovan, izmeren pre toga, izmeren posle toga, provozan je. Šta kaže merenje posle dekarbonizacije? Merenje posle dekarbonizacije, koeficijent apsorpcije svetlosti je 0,95. Što znači taj auto... Što znači da bi ovaj auto bio tehnički ispravan, odnosno da prolazi tehnički pregled i po starom i po novom. A pre merenje prvo je bilo kako beže? Prvo merenje je bilo 3,41, odnosno imao je dvostruko više čađi od onoga što je dozvoljeno, odnosno od 1,5 m/-1. Tako da auto je sada, čak i ako ima jednu diznu, na zvuk neispravnu diznu, auto je sada, kad su u pitanju gasovi, ispravan auto. Tehnički ispravan, tako je. Tako, sad kad smo izmerili i Renault i Toyotu i jedno i drugo dime ko blesavi, kakva je situacija? Prvo da krenemo od Renaulta. Njegova dimnost, registracija pre 2014. posle 2014. Kakva je razlika? Da li možete da nam kažete? Pa što se tiče Renault Megana, Megane je registrovan posle 2014. godine i za ta vozila koeficijent apsorpcije svetlosti treba da bude do 1,5 m/-1. Kod njega je koeficijent apsorpcije svetlosti 3,41. Što kažem, možemo slobodno reći da ima duplo više od dozvoljenog količinu čađi u izduvnim gasovima. Sad da je registrovan pre 1. marta 2014. s obzirom da ima 60 kW do 73,5 kW, odnosno do 100 konjskih snaga, koeficijent apsorpcije svetlosti je 3,22, a preko 73,5 kW, odnosno preko 100 konjskih snaga 2,44. Znači u oba slučaja Renault zapravo pada? U oba slučaja bi bio neispravan, tako je. I on mora da je na servis, kasnije ćemo popričati oko toga šta je njemu neophodno. U tehničkom pregledu bilo okarakterisano kao neispravno, ima rok od 3 radna dana da izvrši popravke i onda se ponovo vraća na tehnički pregled, rade se ponovno izduvni gasovi i ako bude ispravno, okarakterisat će se kao ispravno. Dobro, a sad pređemo na Toyotu, koja je mnogo gora i ona ima DPF, mi smo to verifikovali sada pregledom posle samog merenja da ona ima DPF i sa DPF-om ima katastrofalnu dimnost. Tako je, Toyota ima i katalizator i DPF filter, ona takođe ima strože kriterijume što se tiče izduvnih gasova, odnosno koeficijent apsorpcije svetlosti treba da bude 1,5, a kod nje je 6,4. Što znači da je ovo vozilo neispravno, na tehničkom se okarakteriše kao neispravno i odlazi u servis koji održava vozilo da bi se dovelo u stanje da izduvni gasovi ispunjavaju referentne vrednosti. Ono što bih želeo da naglasim, ovo vozilo je na početku dimilo i pri leru, sada u toku tretmana vozilo je mirnije, nema dima. I dekarbonizovana je i Toyota, sada sa njom mislimo da nećemo previše moći uticati na njenu dimnost, zato što ona nama deluje da ima stvarno nekih mehaničkih problema, što nama zapravo u ovom snimku i odgovara da vam pokažemo da ovo nije neki magični gas koji rešava sve moguće probleme, on ipak rešava samo ono što može da reši. Ukoliko je mehanički problem tu, mehanički problem je tu i to mora se rešiti kod servisera. Šta vi kao serviser smatrate da ovaj auto muči? Pa evo ovako, za početak drago mi da ste rekli da nije magična mašina i baš ćemo na ovom primjeru to moći i da vidimo. Ovo je treće vozilo koje danas testiramo, u pitanju je Toyota sa motorom od 2200 kubika, dizel je u pitanju. Ovo vozilo smo
dovezli na testiranje na tehnički pregled i imalo je jako veliku dimnost, to jest nemerivu dimnost. Aparat je pokazao 9,99 i pre nego što smo nastavili bilo šta, uradili smo jednu probnu vožnju gdje smo učinili ono što bi i svako drugi pokušao pre samog tehničkog pregleda, da malo oštrije provozamo automobil. Nakon toga smo pristupili tehničkom pregledu da je dimnost bila 6,43, čini mi se, ako se dobro sećam, što je i dalje jako velika, ali je samo to moglo da se učini oštrijom vožnjom. Nakon svega toga je urađena dekarbonizacija, čišćenje motora, i nakon dekarbonizacije smo sada krenuli u vožnju koju smo obavljali i sa drugim automobilima, znači sa malo višim brojem obrtaja, kako bi izbacili ono što je dekarbonizacija uspela da očisti. Ovaj automobil međutim ima i dodatni problem. Primijetili smo da u odnosu na ostale automobile koje smo testirali ima mnogo veću dimnost. Na ovom automobilu smatramo da postoji problem sa diznama i sa turbinom. Naravno, to je potrebno proveriti detaljnije u servisu, što ćemo i uraditi za par dana. Na izduvnom sistemu smo primijetili, osim crnog dima koji se nešto smanjio dekarbonizacijom, primijetili smo i plavičast dim, to ukazuje na potrošnju ulja. Sve u svemu, nakon pregleda od strane mehaničara iz našeg servisa znaćemo detaljno šta je sa automobilom problem, a sada ćemo nakon vožnje utvrditi koliko smo uspeli dekarbonizacijom da utičemo na smanjenje dimnosti. Ono što bih ja želeo naglasim za ovo vozilo jeste, ovo vozilo ima DPF koji je bio na čišćenju i koliko je meni prenašeno, čak sa tim očišćenim DPF-om vozilo je imalo tu nemerljivo visoku dimnost. Tako da li taj DPF uopšte radi i šta se tu dešava, nismo sigurni. Vidjet ćemo, proverit ćemo šta će dekarbonizacija reći. Evo, mi sad stvarno i mi iščekujemo da vidimo to, pošto smo u autu koji i dalje dimi, doduše nama subjektivno deluje nešto manje dimi. Snage definitivno nema kao što bi trebao ovaj motor da ima, ipak je pitanju 2.2, doduše auto jeste neki minivan, tako da ima on svoje kilaže, ali svejedno mislimo da ovaj auto dekarbonizacija neće moći popraviti, ali nas interesuje koliko će uticati na njega. Postoji šansa da do neke mere zapravo se motor malo oporavi, ali sve ćemo vidjeti. I Toyota je također završila sa dekarbonizacijom. Šta kažu rezultati pre i posle? Toyota pre dekarbonizacije ima dimnost 6,43, posle dekarbonizacije dimnost je 2,14, a granica za vozila registrovana posle 2014. je 1,5, tako da je vozilo i dalje neispravno, ali je dimnost znatno smanjena. Sada kada smo završili preglede ova tri auta, ja imam da postavim par pitanja vezano za, mogu slobodno reći kao da je za moj auto. Kako ja da znam da li moj auto ima problema sa izduvnim gasovima? Pa kod benzinaca je to u suštini nemoguće utvrditi bez merenja izduvnih gasova, a kod dizela, ako se vidi veća količina čađi koja izlazi na auspuh, onda postoji relativna verovatnoća da vozilo ima problem sa izduvnim gasovima. Znači, kod dizela je, ako vidite na oko, znači da je problem tu? Tako? Pa, donekle da. Dobro, a sad ako ja dođem na tehnički pregled i ne zadovoljim emisiju izduvnih gasova,
Koji ja imam rok da otklonim problem? Vi ste to beše napomenuli ranije u snimku. Rok da se otkloni problem su 3 radna dana. A kako ja... Ako vozilo dođe u roku od 3 radna dana, proveravaju se samo, ovde konkretno pričamo o izduvnim gasovima, kontrolišu se samo izduvni gasovi, a ako prođe rok od 3 radna dana, vozilo se podvrgava ponovnom tehničkom pregledu. Ako ja ponovo dođem na tehnički pregled i padnem, da li sledeći put plaćam punu cenu tehničkog pregleda? Pa pri ponovnom tehničkom pregledu, kada prođe više od 3 radna dana, po nekom internom dogovoru između tehničkih pregleda, ne plaća se puni iznos tehničkog pregleda, već je umanjen za određeni procenat koji se razlikuje od tehničkog do tehničkog. Kako vi reagujete kada vam dođe vlasnik sa vozilom koje je već bila na nekom tehničkom pregledu i onda je došlo kod vas zato što je na tom tehničkom pregledu palo, pa je došlo kod vas? Pa u suštini vozilo bi uvijek trebalo se vrati na tehnički pregled na kome je okarakterisano kao neispravno, tako da vozilo upućujemo na tehnički koji ga je okarakterisao kao neispravno. Dobro, i još jedno pitanje, da li ja nekako mogu dođem kod vas da mi vi pogledate auto par meseci pre registracije? Auto par meseci pre registracije može da se pogleda čisto vizuelno, znači bez naterivanja vozila na liniju tehničkog pregleda, a ako stranka, odnosno klijent ima želju da se proveri tehnička ispravnost pre registracije, može da se obavi vanredni tehnički pregled koji se plaća po redovnoj ceni kao i redovni i to je to. U redu, hvala vam puno. Nema ničemu.